ne, ja temu šta bi vi uradili da Stefani ostane. A šta bi ti uradio? A šta bi ti uradio ja njemu? Kad, svi, kad tebi pitao šta bi ti uradio mm-hmm. da Stefani ostane? On nas to pitao. A on šta bi ga, a on bi ga samo ispod donice. Ja sam ispod htjela donice. To za malo da kažem. Pa dobro, ajde ostavimo Stefana, evo ja je lično ostavljam, moja, to, svi će da sednemo dole, da ostane Stefani, a ti da je jebiš. Za malo došlo da mi ga, e, za to što si teo s njom da budeš u vesi, a? Sad ti treba. Za malo mi to trebalo. A, i posebno on vidim prestao i ostala sam.